Dragi moj milionski auditoriju, dobro vam jutro, 5:30 je i vrijeme je za jednu gospođu koja će doći i nahraniti sve ove naše lipe mačke. Njih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 čeka, a evo i ja čekam. Znam da je gospođa samozatajna, znam da neće željeti u javnost, ali vjerujem da će pristati na razgovor sa mnom, u smislu da joj se ne vidi lice, ali da joj se čuje glas. Vjerujem da ima puno toga lipa za reći. Zašto, kako i zbog čega svako jutro u 5:30 odavde starta put Marjana u pratnji svog psa, ja vidim razloge, ali ipak volio bih da i ona kaže. Znači, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ajmo će reći gladnih mačaka i strpljivih mačaka.